Poslednjih godina stižu nam vesti o animiranim filmovima srpskog reditelja Vojina Vasovića, koji niže uspehe na festivalima širom sveta. On je Kragujevčanin. Bio je član Dečje pozorišne radionice Doma omladina i dramskog studija Slavice Urošević, a zatim student pozorišne i filmske režije na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Studio Tublink Animation osnovao je sa prijateljima u Kragujevcu, ali je mreža njegovih saradnika dosegla do Toronta, gde je došla i druga akademska diploma. Master eksperimentalne pozorišne režije u Centru za studije drama i pozorišta Univerziteta u Torontu. Umetnički je direktor i reditelj grupe Ars Mechanica, eksperimentalne kompanije koja uspešno izvodi predstavu u Evropi i Kanadi, i producent i reditelj studija Tublink Animation, u kome su nastali filmovi o kojima ćemo danas govoriti. Režirao je preko 40 pozorišnih predstava u Srbiji i Kanadi. Piše scenarija, drame i radiodrame. Učesnik je edukativnih kampusa na međunarodnim festivalima i brojnih razvojnih programa u Italiji, Francuskoj, Holandiji, Slovačkoj i Sloveniji. Dobitnik je više desetina nagrada na festivalima u zemljama Amerike, Evrope i Azije. Od 2017. godine je asistent profesora filmske režije na Akademiji umetnosti u Beogradu. Dobar dan. U okviru ovogodišnjih dana Kragujevačke knjige i programa Portret umetnika, meni je veliko zadovoljstvo da pozdravim našeg doskorašnjeg sugrađanina, mladog i talentovanog uspešnog umetnika u kojima se poslednjih godina baš puno govori. Svetski, a naš, kako se kaže, Vojin Vasović. Zdravo, Vojne, i hvala ti još jednom što si učesnik Dana Kragujevačke knjige. Hvala vama na pozivu i bolje vas našao. Jesu li ove nagrade baš uvek lake? Pa sad, laki ili ne, baš Slaja koju ste pomenuli, kod koje sam tu eto bio 10 godina, je imala običaj da kaže kako da osvojimo neku nagradu, kaže nije to do nas, nego pitanje kaže koliko je bila dobra konkurencija te godine. I uvek se jako skromno odnosila prema tome, pa nekako ja to gledam da pokušavam da nasledim, da nagrade su bitne, naravno, jer on daju kredite za neke nove, za neka nova putešestva i za neke nove projekte, ali zapravo put do nastanka dela je taj težak put. Mislim da nagrade nekako, tad smo već završili film, pa tad smo već svi odahnuli, naš posao je gotov, to je sad već nekako, naravno da se nadam da će što bolje biti prihvaćeno od publike, da će, eto, ljudi voleti film, već stizati neki lepi komentari, ali nekako tu je naš deo već gotov i ostalo je da vidimo samo da li to što smo hteli da podelimo radi ili ne radi. Da, pa javnosti u Kragujevcu zna, pre svega po tvom diplomskom filmu Dašak, pa dok do godine korone, do 2020. u Knjaževsko-srpskom teatru je bilo jako teško doći do karata za tvoju predstavu Just Merit, koju si radio sa Dunjom Petrović, našom dragom Kragujevčankom. Otkud ti u animiranom filmu? Pa, eto, lepo što ste pomenuli Dašak. Dašak je meni užasno drag projekat i Dašak je baš bio ono najlokal patriotski projekat moguće, dakle, da smo angažovali sva živa i udruženja tu u gradu i udruženje penzionera i udruženje ljubitelja Fića i gde su nam svi živi umetnici koji su tada bukvalno bili u gradu ili bili na letnjem odmoru u gradu nam pomagali i gde smo imali preko 200 članova ekipe i stvarno pamtim tu divnu premijeru u dvorani Šumadija, bukvalno 15 dana prema što su je zatvorili. Dakle, mi smo bili, mislim, poslednja puna sala gde smo napunili balkon čak za premijeru Daške, gde to baš bio jedan ovako lokalni projekat. Šta da? Događaj. Događaj koji pamte. Definitivno, a za mene jedan veliki period odrastanja, jedno veliko zadovoljstvo. Opa, izvinjavam se. Jedno veliko zadovoljstvo zbog toga što sam ja nekako se osetio vrlo ušuškano u,
u celom tom svom gradu i sa svim ljudima koji su pomagali. I lepo što ste spomenuli Just Married, jer eto bukvalno spona koja povezuje te dve tačke je Dunja Petrović, koja je pisala Dašak, i koja je pisala Just Married i s kojom sada sarađujemo na dugometražnom filmu koja je je scenarista i moj veliki prijatelj, zajedno su bili kod Slaja i nekako baš često komentarišemo to, taj put koji smo prošli, koliko smo zapravo malo znali o dramaturgiji i o scenariju kad smo krenuli u celu tu putešestvije, koliko sad i dalje učimo i dalje imamo svoje supervizore i dalje smo posvećeni svom rastu, ali koliko su te godine donale toliko toga na pojmu našeg rasta i na pojmanju rasta, eto, te sredine iz koje smo došli, gde se trudimo da eto konstantno sarađujemo i otvaramo nove mogućnosti i u Kragujevcu. Da, imaš mnogo saradnika iz Kragujevca. Neki su još uvek u Kragujevcu, a neki su iz Kragujevca kao i ti. U nekom trenutku se vinuli u svet, otišli u Kanadu, u Ameriku i tako dalje, ali neki Kragujevčani tu ne gube svoje veze. Da, mislim, održavate kontakte i sarađujete. Da. Interesantno je da neke te veze koje su nastale dok smo bili, pa ne klinici, dok smo bili u svom i, da kažem, tineđerskom dobu najviše, da smo tako krenuli, eto, kod Slaja da se bavimo umetnošću, gde smo preko gimnazijske dramske sekcije, preko pozorišnih susreta, preko pozorišta za decu, gde smo imali različite koncerte, preko različitih tih nekih manifestacija s kojoj smo mi rasli u Kragujevcu, povezivali se, imali svoje grupe ljudi, gde nekako je to onda odlazilo i kad smo odlazili, mogli smo lako da se prepoznamo po tome na čemu smo rasli. I nekako smo mentalno zadržali svoje, a onda sve to što se dodavalo je bio jedan dodatan plus. I naravno da studio ne da je samo ograničen, Kragujevčan, naprotiv, baš sarađujemo sa velikim spektrom ljudi iz Srbije i iz inostranstva, ali u pitanju su bukvalno to moji prijatelji s kojima sam ja radio još kad sam imao eto 12, 13, 15 i poput Nikola Stepkovića s kojima je već 20 godina. Duže radim s njim nego što, nego ne znam, što poznam ikoga. Da sam toliko bio vezan za nekog. Tako da mi smo tu krenuli iz gimnazije i ja ne vjerujem da će to se prekine iz bilo kog drugog razloga. Sem eto da jednog nas dvojice nema, tako da to, do te vrste su te neke mere veze koje krećemo iz tog grada jake, jer smo prošli kroz neke baš te takozvane dečije korake, dečije bolesti zajedno, da kad se to pregrmi nekako to stvore neke mnogo jake. Da. A Dani Kragujevačke knjige imaju kao light motiv tu zavičajnost, odnosno mi kao biblioteka, kao organizator programa se trudimo da predstavimo sve Kragujevčane i ljudi koji su sticajem okolnosti svojih interesovanja pisali o Kragujevcu, ali najpre smo, ajde sad da kažemo, ponosni, ali nam je veliko zadovoljstvo da govorimo o svim kreativcima, svim ljudima koji su autori umetničkih ili bilo kakvih drugih dela. Prosto želimo da damo podršku svima koji na neki način podižu kvalitet ili neki opšti, da kažem, nivo javnog života van ove društvene sfere. Tako da neki su više afirmisani, neki manje, ali svi zapravo činite jednu mrežu, pa da kad napravite projekat, onda zajedno vi napravite neki korak na stepeniku, što nam je zaista veliko zadovoljstvo da možemo da govorimo ovog puta o tvojim uspesima i tvojim filmovima. Možemo li nekako da damo kratak pregled koje je to moguće? Jer ovo nije kurtozno, ti zaista imaš vrlo produktivne godine iza sebe. Tako da ako možemo da damo pregled čime si se to sve bavio, produkcijom, režijom, pisanjem scenarija. Meni deluje, iako da stvarno, naravno, da imponuje da se svašta nešto produktivno desilo, meni i dalje sve deluje da sam tek na početku, iako se trudim da eto, i raširim spektar svog djelovanja i da se oprobam u različitim stvarima. Bilo je tu nekoliko kratkometražnih filmova. Dašak je bio taj prvi diplomski polučasovni, nakon njega je tu bio svakih 5 minuta, koji je zapravo film koji smo mi osnovali tu Blink studio i od koga je krenula cijela priča u Kragujevcu,
kući mog oca, gde smo eto dva meseca bez spavanja, maltene, ovaj, animirali dan i noć i napravili te prve filme, bukvalno učili animaciju, jer niko nas nije studirao. Ovaj, pomenut Hrvojače Nikola Stepović, koji je arhitekturu završio, je imao master iz animacije, ali zapravo niko od nas nije bio animator, niko i svi smo gledali te neke tutoriale na internetu i učili kako smo radili, tako da taj film nam je dosta pomogao. Ovaj, da je iznenađenje naše, gde on, na primjer, nije bio prihvaćen na lokalne festivale ovde u Srbiji, nikoga nije prikazao. Ovaj, martovski taj čuveni ovde, gde smo se svi ono nadali da ćemo upasti, nismo ni upali u selekciju, a onda je osvojio 30 nagrada svuda po svetu i stvarno dao nam veliki, baš veliki vetar u leđa. Taj film je podržao grad Kragujevac, kao je ovaj poslednji sada veliki robot o kome ćemo kasnije pričati. I između svakih 5 minuta se sad svašta nešto dešavalo. Ja sam među vremenu otišao za Kanadu, pa sam tamo pisao master i tamo se bavio dosta pozorištem i režirao u tri paralelno pozorišne trupe. Od pozorišta sam živao zapravo, paralelno razvijajući te neke filmske projekte i dugometražne neke filmove igrane, ali animacija je nekako ostala kao neka sila koja je dosta jaka u svemu tome. I paralelno dok smo razvijali film Bio dva put jedan kralj, koji je kratki film, koji je obišao festival i opet imao dosta uspeha, i smo krenuli u razvoj dugometražnog animiranog filma. Tako da su sve te neke stvari tekle paralelno, da onda kad smo osnovali već tu kompaniju za animirani film, sam ja shvatio da bih jako volao kad bi kroz nju takođe mogao da eto, uključim još kolega i da se uključim u projekte koje ne moram ja da pišem i da režiram, ali eto, da mogu da pomogam sa nekim producentskim znanjem koje sam stekao među vremenu. Imali smo opet tu sreću koja jeste bila i nakon dosta godina upornosti apliciranja na različite fondove koje nismo dobijali, gde smo krenuli da ih dobijamo i onda smo stekli njihovo poverenje, tako da sada imamo eto već tri filma koji su imali koprodukcije i sa Kanadom i sa Mađarskom, evo sad imamo sa Bugarskom dva filma koja su već potvrđena, tako da imamo dosta tih nekih saradnji koji su sad već nekako lepe i ja čini mi se da sad mogu da kažem da sam i producent i reditelj animacije, ako se to odnosi svega na možda 5-6 kratkih filmova za sada, ali eto, ti dugometražni su u lepom povoju, takođe su dobili neke podrške i od Filmskog centra Srbije i od Evropske unije. Evo sad držimo fige za podršku od Kanade za dugometražni film, tako da baš se nešto se dešavalo među vremenu, a ja sam gledao eto da u svemu tome nađem neki balans i kad sam odlučio pre 4 godine da se vratim u Srbiju, odlučio sam da probam da eto maksimalno podignem kapacitete tog animiranog studija i nadam se da sad već stvarno kad imamo 4 reditelja koje rade trenutno ovde, od kojih jedan Kragujevčanin Stevan Mitrović koji radi film Ruben i Papagaj, jedan je Damir Romanov koji radi kratki animirani film Ja sam Akiko po knjizi Stefana Dičmija, koju kratko date prepostavljam po nagradama i po velikoj čitanosti kod nas. Pored toga, tu su te saradnje sa na filmu Prekidač sa srpsko-bugarskim rediteljem Daliborom, koji eto, će eto, biti nov na našoj sceni u Bugarskoj, već neko vreme radi, ali je to reditelj koji je odavde otišao pa sad želi da napravi tu konekciju. Tako da imamo dosta tih nekih projekata koje vrlo ponosno producentski vodim, a ovu moju takozvanu zver dugometražnu koja traja već godina, vi trajeće još par godina, je eto prvenac moj dugometražni koji se nadam da će ugledati svetlo dana za eto 3 godine u najboljem slučaju. Da, hvala ti. Da li ovih svakih 5 minuta, da li se to odnosi na 5 minuta slave? Čemu se tu zapravo radi? Ima neki crveni tepih tamo. Ima tamo, da, i crveni tepika i klepetanja. Kao direktna asocijacija. Ima, da. Interesantno je što tek kad smo podmakli sa distribucijom filma sam saznao da zapravo Englezi to ne kažu, jer kod nas taj prevod Warholove izreke je to, svaki 5 minuta slave, odnosno došlo je mojih 5 minuta, kako mi to kažemo. A Englezi to kažu 15 minuta, 15 minutes of fame. Tako da smo to saznali kasno, nisu oni to prepoznavali, ali su u trećem prepoznali šta jeste ideja filma. To je ne toliko potrebno samo za slavom, već za film više priča o tom strahu od pada, odnosno od toga da eto, na kraju nas čeka neka smrt, pa kako sad da se pustimo, kako da se prepustimo životu. I zapravo ideja filma je krenula od toga da bismo leteli, moramo prvo da krenemo da padamo.
I od toga se to krenulo i onda cijela ta priča o slavi zapravo gde taj junak sam sebi okida. Ovdje, on sam pokreće i taj crveni tepih, on sam pokreće i taj klepetanje, on realno sve radi sam i onda tu postoje malo možda jedna pesimistična premisa mladih autora da smo malo sami u celom tom putu, ali eto, bila je prepoznata ta priča, te god je otišla i valjda prvo sam uvijek da su se poistovetili sa tom i našom nekom patnjom od toga da stalno makro se pada da bi se letelo. To je taj logički paradoks, da moramo pasti, da bismo pali moramo biti savršeni, a da bismo ustali moramo prvo da padnemo. Vrlo je zanimljivo kod animiranih filmova, nemaju svi tekst, nemaju svi zvuk, zapravo osim zvuka ne postoji tekst, već je samo pokret, to na osnovu čega mi pratimo fabulu, razvijamo, shvatimo ideju i izvodimo zaključke. Ne mora animirani film dakle da bude praćen tekst. Ne samo animirani, naravno, ali dobro, govorimo sad o animiranom, on je manje više je to neka kao forma i animiranom i u kratkom igranom, to su neke forme koje se smatraju najuniverzalnijim, u smislu da ukoliko pravite film koji je inače takvog trajanja, da je uglavnom festivalski ili uglavnom specifičan za neke tako malo umetničke krugove, ili koji jednostavno želite da ga pustite na internetu, a da se ne brinete oko toga da li će ga neko razumeti ili da li će nešto biti izgubljeno u prevodu, onda se to potrudite da što više kažete slikom. I ta forma najbolje nekako prelazi granice i ono što ja dosta volim kod te forme jeste što je najbliže nekako poeziji takođe. Upravo. Odnosno poezije i slike, iako videli ste već u Bio 2x1 kralj, odnosno vidjet će sad uskoro i publika, gde taj film je takođe zasnovan na poeziji, ali na kombinaciji poezije, slike i poezije reči. On je krenuo od poeme, pa išao na drugu stranu, a ovi drugi filmovi su više u toj poeziji slike i nekako ukoliko oni uspeju da komuniciraju sa publikom, znači da smo stvarno uboli neku univerzalnu temu i nešto što stvarno može da se ljudi mogu da se povežu bez obzira što nema dodatnog objašnjenja i dodatnih informacija u govoru. Kvalitet crteža, dobra animacija, zvuk, to je ta konciznost slike i zvuka koja je isto što i konciznost jezika u nekom umetničkom izrazu kad je poezija u pitanju. Da, Bio 2x1 kralj, to je jako zanimljivo. Žalio se kralj kraljici svoga srca da u grudima njegovim i drugo srce kuca. Ali umesto reči utehe i tople nade, kraljica uzdahnu i odgovor dade. Eh, da tebe drugog ima, pa da uvek moj je jedan. Al ti jedan kraljevstvu si, a za drugog niko ne zna. On sluša kako njen strah je veći, kako je sama skrhana od bola. O dvojici mene nema ni reči. Njega je samo bilo pola. U ovom času on vidi šansu da konačno razdani se tmina. Da li je moguće ubiti jednog, a da sa njim ne umre i celina? U šarenim lažama tvoja borba spava, zato hrabro ka dvoglavom zmaju. Vidi šta zapravo čeka na kraju kada umre jedna glava. Zmaj će biti njegov kraj ili će se dva put uzeti u pamet. Nisam došao da se borim s tobom. Treba mi pomoć, treba mi savet. I tako satima uskuvano vino i apsint star i jak, naučio je da zmaj sa manje od dve glave zapravo je loš znak. A, previše glasova, a samo jedna usta. Ne bih ti bio u koži.
kad bi bar još jednu glavu nabavio, tad harmonija se sama složi. To je, kako je to bio dva puta? Je li to, jesu li to dva kralja ili je jedan koji je dupliran ili podeljen? Da, ili... Pitanje koje mene muči isto godina. Pa eto, primetili ste iz ove priče, trenutku kad sam krenuo da razvijem taj film, već sam živao u Kanadi, odnosno već sam živao na relaciji, tad sam baš živao na relaciji između Srbije i Kanadi, jer sam i dalje radio različite projekte u Srbiji i tamo, onda sam dolazio često i taj neki sukob mentaliteta koji sam ja tad proživljavao i taj neki takozvani splitting je nešto što je meni bilo dosta blisko, a sve je krenulo od nekih, naslov filma nije originalan, negde sam ga pročitao najvratnije politikom zabavniku, je negde nešto bilo dva puta jedan kralj, meni to se zakačilo, jedan sam samo to zapisao u belošci iz 2009. tako nešto u nekoj sveštici, i onda sam to pronašao par godina kasnije, i shvatio to može bude jako dobra, lepa priča o podvojenoj ličnosti. Uobičajeni početak bajki. Bio jednom jedan. Bio jednom jedan, a ovde je bilo interesantno, bio dva puta jedan. Bio dva puta, da. Aha, to može da bude priča o podvojenoj ličnosti i tako je sve krenulo. Zapravo o priči o unutrašnjem sukobu, o tome kako svi mi u sebi imamo težnje koje vuku na različite strane, kako svi imamo u sebi i nežnost i grubost, kako svi imamo i tako te polaritete koji su koji su bitni, koji su neki ekstremi o kojima stalno pričamo i kojima stalno guramo sebe ili nas guraju iz okoline kako god, ali ja sam baš htio da pričam o tome kako to sami sa sobom možemo i da zapravo na vizualni način pokažem da to cepanje sami sa sobom nekad može da bude vrlo drastično, iako to se uglavnom s polja ne vidi, jel te? I onda zbog toga smo uzeli lik tog kralja, da bi onda to na celom kraljestvu mogli da vidimo. Da je došlo vreme za bitku unutrašnju, sada je jasna stvar. Ko je od mene bolji da krene u borbu sa mnom, Barabar? Kralj gleda svoje podanike. Šteta je tako velika i nenadana. Da li je sreća vojska duplo veća ako je od polovine ratnika sazdana? I tad se zbilo. On shvati kasno da sve što mu je drago, poznato i jasno bilo i sve što postoji ispod sunca, živi u suprotnim erama i mestima, s različitim rasama, dobima i klasama i sve kao jedno srce kuca. Stanite! Šta sam uradio? Bio dva put jedan sluga i u tome nije kraj. Bila dva put i kraljica, dreser, maser, kuvar, zmaj. Podeljena sva su lica kao dva put jedan kralj. Čekajte! Ja nisam ništa bolji od drugih, ali uvek mi je neko drugi bio kriv. Možemo svi da se igramo rata, ali niko ne treba da umre. Pročitaću vam pesmu, ali niko ne mora da plače. I pitao je svoje kraljevstvo da mu daju još jednu šansu. Da, brojne su nagrade, učešće na festivalima ovog filma. Dokle ste sve stigli? Film je osvojio, recimo, 26-27 nagrada, tako nešto, i bio je isto prikazan od Azije, da Australije, mislim da u Africi jedino nije bio prikazan, da svim kontinentima i da je pobrao lepo uspeh, je da je, imali smo tu sreću da bio prikazan na jednom od tih najvećih festivala animacije u Otavi, i gde nakon njega zapravo najveća sreća koju nam je on donao jeste ta mogućnost da se poigramo sa tom temom malo dublje.
jer nekako ceo film, iako traje 15 minuta, ima mnoštvo ideja koje se ja teo tu ubacim, jer jako, jako potentna ta priča o podvojenoj ličnosti, pa sad to kako sam sa sobom neko može da se sve sukobi. I onda sam shvatio vrlo brzo da mi je potrebno veći prostor za to i pozvao Dunju Petrović da sednemo da razvijemo dugometražni film. I zapravo u tome nam je kratki, nama lično najviše pomogu, pored toga što je otprilike donao dosta i nagrada i publike, i jeste što gde god smo otišli sa aplikacijom za dugometražni, svi su prepoznali to kao nešto što je bitno, ovaj, zato što već smo imali kratki film koji nam je bio neka vrsta dokaza koncepta o tome da mi možemo tu priču, da zapravo da ima kapaciteta, ta priča da poraste. Se razvija, da. I ta priča se stvarno i dalje ovaj, razvija, nadam se da je se to razvoj bliži sad kraju, da ćemo ući u produkciju ove godine. I sada ne samo da postoji taj kralj koji ima te svoje dve ove strane, ratničku i pesničku, sad postoji i njegova ćerka Nika, koja je zapravo sada je glavni junak tog dugometražnog filma i zapravo ona pomaže svom ocu da on prođe kroz to, a on njoj pomaže ovaj, u njenoj razmaženosti, u njenim nekim problemima kroz koje ona prolazi, tako da sad smo napravili priču o odnosu ćerke i oca, a priča o podvojenosti nam je sekundarna, ali je i dalje eto nešto što smo preneli iz tog kratkog i ovo je što čini mi se na jako bitan način ćemo adresirati sada u dugometražnom. To su zaista zanimljive teme i nekako ne znam, ne mogu da dođem do zaključka da li u animiranom filmu postoje neke aktuelne teme. Čini mi se da se dosta animirani film kreće u sferi sociologije, psihologije, nekih trenutaka, nekih osobina. Pa ima ne znam, ima ovaj, ima stvarno raznolikih stvari i stvarno mislim i verujem ovaj, da trenutno jeste to neko zlatno doba animacije o kojima dosta autora priča, jer postoji velika ekspanzija u proizvodnji. Evo sad zbog korone svi su izgledali sve, tako da sad postoji velika potražnja za sadržajem. I mislim da tu stvarno postoji odgovor na različite ciljne grupe. Dosta je dobar postupak i vrlo, da kažem, lagane neke takozvane gag animacije na nivou fora i nekih tako jednostavnih komičnih žanrova. S druge strane, da, postoji veliki interes za psihologiju jer je animacija pre svega nadrealizam. I pre svega su to novi svetovi, kad ulazite u nadrealizam, znamo koliko je to sve povezano i koliko su to i nadrealisti sami bili povezani sa, ovaj, i razgovarali sa psiholozima i psihoterapeutima i tako dalje. Tako da u tome sigurno ima mnogo veze, ali mislim da animacija stvarno je toliko široka danas, da baš ima dosta i eksperimentalne forme i dosta poigravanja sa takozvanim hibridima, sa dokumentarnim filmom i sa igranim filmom, gde postoji sad dosta animacije koja je bukvalno rađena kao dodatak glumcima, gde snimite glumce i onda preko toga ovaj, imate različite animacijske tehnike koje od njih malo deformišu, ali u suštini glumac je uglumio tu scenu, nije animator, ovaj, a ovo su ostalo više kao neke efekti. Tako da u tome postoji dosta sad hibridi, dosta sad polemike na temu takođe finansiranja tih ovaj, hibrida, ali ja mislim da to sve jako lepo, zato što širi pogled delanja animaciji, kao je tu tako se radi sa dokumentarnim filmom, gde nađete jako lepo neku dokumentarnu priču, a nad nju nadogradite neki nadrealizam i neku poetičnu slike i to mislim da je to jedno opet širenje ovaj, načina na koje možemo da podelimo emociju skupu. Da, to i jeste jedno od pitanja kako zapravo nastaje animirani film, što čemu prethodi? Jasno je kad je u pitanju pozorište, kad je u pitanju film, televizijski, znači, zna se redosled. Kako dolazi do animiranog filma? Da li neko sedne pa nacrta likove, pa se shodno tim likovima i njihovim upečatljivim izrazima koji sugerišu neku osobinu, karakter i tako dalje, razvije priča, koja je naravno koncizna ili obrnut redosled. Prosto mislim da to nije nešto što je stereotipno. Verovatno taj redosled može da bude i s jedne i s druge strane. U pravu ste, da. I on jeste i s jedne i s druge strane. I čak i kad krene jako s jedne strane, uvek u nekom trenutku mora da postane ovaj, taj teniski meč između vizualnog i jer je animacija pre svega baš jako vizualni mediji. Iako je priča tu jako bitna i mi baš u studiju insistiramo na tome da se dugo radi na pričama, da imamo dosta
takozvani skrip doktora i da dosta radimo sa dramaturzima koji su takozvano objektivno oko u projektu, koji su uglavnom ne radi, kažemo, dokumentarnom igranom filmu sa tolikim brojem pisaca. Ovde, baš zbog toga što se radi sa većim brojem vizuelaca, mi insistiramo se radi sa većim brojem pisaca, baš zbog toga da bi taj balans bio na kraju dobar. Nekad krene upravo to što ste rekli, evo naš ovaj veliki robot, poslednji kratki je krenuo od bukvalno salvete jedne gde smo Nikola Stepković i ja sedeli u nekom kafiću i pričali o tome da bi to radili. I onda je on krenuo na salvete da crtka, pošto on voli ove robote, ja nisam neki veliki fan. Ovo, i onda se ja rekao, može, ali da taj robot ima neku funkciju, ne voli samo robot. Ovo, i onda sam ja smislio da on bude diktafon i da umesto očiju ima to dugmerce za snimanje i za puštanje zvuka. I onda je on to bukvalno nacrtao na salveti i ne izgleda ovako kako sad izgleda, ali ja sam tu salvetu sačuvao, nema sad ovde, to mi je u kradi. Ali to je inicijalna ideja od koje tek onda krenulo, ok, ali imamo šta će da radi sa taj diktafon. I onda sam ja razređivo dalje priču o tome, to je šta bi on, šta bi diktafon želao zapravo i šta bi njegove kontradiktornosti bile. I onda se nekad i potrefi i neke druge stvari, eto baš bukvalno za taj film, tom trenutku nam je koleginica koja je upisala master produkcije, nas je pitala, htela bi da radi master ovaj rad sa, iz animacije i onda nekako ona kao producent pogurala ceo taj projekat i odnosno ubrzali smo ga malo zato što njoj trebalo da prijavi rad za master i onda smo se tako spojili, tako da nekad krene iz produkcionih razloga, na primjer studiju je potrebno da održava svoj kontinuitet, pa potrebni su za novi projekti, a nekad krene mnogo češće iz toga, e, imam ideju, e, ovo bi bilo super. I imamo treba neko da je prati i nacrta, da razume da bi nacrtao. Kako ide to sa tehnologijom? Koja je razlika, recimo, u animaciji ranije i sa ovim ubrzanim razvojem tehnologije? Kakve su danas moći? Danas roboti maltene imaju baletske tačke. Tačno, da. Ima tu mnogo toga što pomaže animaciji u smislu tehnologije i mnogo toga što se menja u animaciji, posebno od početka kompjuterske animacije, gde se taj deo i taj aspekt dosta ubrzava, gde su softveri sve bolji, sve fleksibilniji, sve manje vremena odlazi na to, iako je animacija i dalje vremenski oduzima u proseku od 3 do 5 puta više vremena od svih drugih formi ovog filma. I dalje je to dosta sporo, jer bukvalno vi nekad možete raditi nedelju dana na par sekundi animacije, pomera frame po frame, jednu sličicu po sličicu se animira prostor, ali je tehnologija, mislim, i to što sam skoro vodio neku debatu na tu temu u studiju, nije nešto što će pojesti ovde, u smislu kao sad će roboti krenuti da animiraju. To isto kao što se sad možemo se plašati da će roboti krenuti da glume, mislim. Jer ono što čini osnov svega ovoga jeste deljenje emocije. Iako će sigurno sam i robotika i razvoj tehnologije i softvera ubrzati dosta, ono što nas tišti u tom trenutku, ono što jeste naša tema, kao što ste rekli malo pre, što se trenutno obrađuje, jeste nešto što mi moramo da postavimo jer smo mi publika. Ako roboti budu radili za robote, sigurno sam će biti uspešni, ali sad dok se to ne desi, dalje ćemo mi raditi za drugi ljudi. Da, da. E, to je baš odličan šlagvort i uvod u glavnu temu, a to je priča o velikom robotu, filmu koji je osvojio brojne desetine nagrada, a mi smo zapravo krajem decembra sve te nagrade ovako stavili na spisak, a onda je tokom januara došlo do još nekih učešća na nekim festivalima, još nagrada i sada evo ovako najkraći pregled, Canada Shorts, četvorostruko nagrađen, Grand Prix, pa zatim za najbolju režiju, najbolji kanadski film i najbolji animirani film. 2020, da, učestvovali ste i na festivalu u gradu Baju Indi, takođe je nagrada za najbolju animaciju. A ove godine u januaru druga nagrada publike i treće mesto u kategoriji animiranih filmova iz celog sveta na festivalu na Aljasci. Zatim u Italiji, pa i na internacionalnom festivalu kratkog filma u Sidneju, 30. tradicionalni festival kratkog filma. Ovaj film ima potpisan ugovor o prikazivanju na kanalu HBO Europe. I vi ste, zapravo publika već od 1. januara mogla da ga vidi u
u okviru premijere mini filma i odnosno između u seriji filmova o Jamesu Bondu u pauzi između filmova, tako? Dakle, za HBO Cinemax kanali potpisan je ugovor gde će prikazivati između dugometražnih filmova narednih godina i po dana. I imate generalnog zastupnika za svetska prava. Oni su objavili da su ta prava za prikazivanje kupili kanali Short TV i STTV koji pokrivaju područje Rusije i Baltičkih zemalja. Dakle, medijska pažnja planetarno široka. Svaka čast. Jeste i hvala. I jako nam je drago zbog toga, iako nam je žao što ne možemo zajedno sa roboticom da putujemo po svetu, ali nam je bilo što jest prepoznati, evo stižu, jutro su nam stigle da smo upali u selekciju još dva festivala i da smo nominovani za nagradu u Palm Springsu i on je suštini te krenuo sad. Festitam. Hvala. On je u oktobru krenuo na turneju i ja se nadam da će ova godina biti generalno jedna festivalski uspešna godina i za filmića. Ovo su jako lepe vesti. Ovo prvi put da imamo saradnju sa međunarodnim prodavcem, kako se to zove, sales agentom za filmove, koji je to jako lepo uspada u dom i film i na HBO-u i na drugim platformama, gde očekujemo još neke platforme za njega pre nego što se pojavi na online YouTube kanalu njihovom. Tako da i za nas je to novo iskustvo, ali isto jako lepo jer se približavamo tom svetu distribucije gde bismo želeli da budemo više zastupljeni i gde bismo volili da to možemo da ponudimo ceo paket svojih filmova. Uskoro ćemo imati skoro sat vremena animacije, ja se nadam sledeće godine već i za sebe, gde možemo da bukvalno ceo paket ponudimo određenim televizijama i da eto to može da bude nešto što je tako mala biblioteka tu Blinka dok ona ovo jednog dana ne poraste. I grad Kragujevac vas podržava u nekim projektima. Da, tako. Grad Kragujevac je bio, je u okviru konkursa za kulturu podržao film Veliki robot. I jako smo zahvalni na tome i nadamo se da to nastavku kontinuitete saradnje koja je počela tada još sa filmom svakih 5 minuta. I onda, eto, nije postalo par godine jer ja nisam ni aplicirao budući da sam živio u Kanadi. Pa onda kad sam se vratio sam odlučio eto, da probam ponovo da budući da nas firma nalazi u Kragujevcu i da, kažem, evo, ja malo volim Kragujevcu, malo više u Beogradu, ali i dalje održavamo sve kontakte tamo i odande radimo i tamo nam je sjedište, tako da se nekako jako ponosa na taj deo i jako bih volao da to Blink jednog dana bude jedna stvarno prepoznatljiv kragujevački brend na koji će ljudi lako moći se osvrnu kao eto kao eto u Kragujevcu je taj Blink krenuo 2010. Vojne, ja ti se zahvaljujem na učešću u programu Dana Kragujevačke knjige u ime biblioteke i iskreno ti želimo mnogo uspeha. Želimo ti pre svega inspiracije i kreativne saradnike. Želimo ti uspehe, priznanja. Na kraju, velika je stvar, ti si i pedagog na akademskim studijama, odnosno na fakultetu. Dakle, želimo ti uspešnu poslovnu karijeru. Nadamo se sledećim i mnogobrojnim kontaktima. Ono što je važno, želimo ti da na toj tvojoj svetskoj mapi ti Kragujevac i dalje blinka. Hvala puno. Puno hvala i na gostoprimstvu u ovom virtualnom za sada, pa nadam se uskoro nekom uživamo. Nadamo se. Da, ja se uzdam u to i želim da i ja, eto, Kragujevac lepši i više blinka zahvaljujući i drugim kreativcima, a mi ćemo se truditi da bude još. Hvala ti, Vojne.